казна за уши. Budi oprezna, Jennifer, neopisivi užas nas vreba. Ko zna odakle, odasvud. Nikada ne znaš kada će neopisivi užas da ušeta na vrata. A, samo će da ušeta. Upravo je, Cio. Neopisiv užas može ući na ova vrata svakog časa. Tako. Hej, vidi šta imam. Harmoniku. Harmoniku? Bio sam u poseti roditeljima i pronašao ovo na tavanu. Moju harmoniku. Molim te, reci mi da si zaboravio da je sviraš. Pa, rekoh da vidim da li sam zaboravio da je sviram. Gotov sam. Možda mogu da stignem do vrata. Pobeći ću u drugu državu. Ne, na drugi kontinent. Drugu planetu, drugu galaksiju. Prekasno, već čujem zvuk harmonike. Znaš, Garfielde, nekada sam dobro svirao. Kad je to bilo? Danas svakako nije. Da nađem zgodno mesto za vežbanje. Šta kažeš na Ekvador? Tamo je lepo u ovo doba godine. Pitam se da li je i Ciju uznemirila ova buka kao mene. Da, izgleda prilično uznemireno. Ne daraj ga da prestane, Garfielde, molim te! Kad bih mogao. Istraživanja su pokazala da je harmonika drugi po redu najomraženi instrument na svetu. Drugi? Šta? Nisi čuo za gajde? A, da. Izgleda da John vežba, ako se to može tako nazvati, u šupi. Zašto ljudi sviraju to čudo? Pojma nemam. Moraš biti operisan od mozga da bi ti se sviđala harmonika. Časni sude, eto moga dokaza. Garfielde, šta da radimo? Čekaj, imam ideju. I ovo je sjajno. Vežbaću i vežbaću sve dok dobro ne savladam sviranje. Ej, harmonikašu! Miševi ti kola vode! Što misliš da preuzmeš? Ne! Miševi! Ponovo mi miševi kola vode! Isti kao i pre! Drži ga, odi! Hvataj tog miša! U pravi čas. Pa pa. Toliko o harmonici. Ova nam je posljednja preručka, Percy. Gde bi da idemo? Bilo gde. Uvek ogladnimo tih predivnih mirisa iz Kanti. Gle, neko je bacio savršeno ispravnu harmoniku. Samo je bacio kamion. Nekada sam je svirao. Odustao sam jer je bacanje đubreta izgledalo kao ugledniji posao. Aha, ne, nećeš mi to čudo uneti u kabinu. Onaj miš koji nam je umakao, liči na miša kojeg se Garfield rešio prošle nedelje. A i na onog kojeg je najurio nedelju pre toga i nedelju... Odi! Moja harmonika! Ostavio sam je tu, a sada je nema. Gde li je samo mogla da nestane? Da? Pretpostavljam da je ovo vaše. Nemojte ponovo da je bacate. Ne skupljamo materije opasne po zdravlje. Sada mi baš ništa nije jasno. Čuješ li ti to, Cio? Ništa. Ne čujem. Da. Zar to nije prelepo?
Mislim da ću sada malo da dremnem. Posle onog silnog trčanja i meni će prijeti dremež. Baš je dobro. Nema više harmonike. Uspavat ću te sviranjem, Garfilde. Garfilde, jesi li dobro? Garfilde! Šta da radim? Možda da pozovem hitnu pomoć ili veterinara? Kažu da muzika ima isceliteljsku moć. Odsvirat ću mu nešto na harmonici. Dovoljno patim. Tako je bolje. Ali verovatno ti treba nešto od lekova. Odoh po prvu pomoć. Moram da odnesem to čudo napolje. Naći ću neko mesto na koje niko nikada neće pogledati. Gde je nestao Garfield? I gde je nestala moja harmonika? Moram da pronađem Garfielda i moram da potražim svoju harmoniku. Možda je pošaljem poštom u neku stranu zemlju. One, tako započinju ratovi. Znam šta ću sa njom. Zauvek s Bogom, harmoniko! Savest mi kaže da grešim, ali moje uši kažu, ćuti, ne moraš da slušaš tu napravu. Ej, mačoru! Nisi pročitao tablu! Upozorenje. Nezakonito je bacanje otrovnog otpada, opasnih hemikalija, radioaktivnih izotopa, otrovnih supstancija, pogotovo harmonika. Hoćeš da pomariš svu ribu? Potpuno vas razumem. Pronaći ću već neko mesto da je srešim. Kada želiš nečega da se rešiš, treba da se pretvaraš kao da to želiš da zadržiš. Pogledaj samo taj divni, dragoceni poklon koji sam dobio. A sad pravac kuća i uživanje u tišini bez harmonike. Slušaj, mačoru, očajan sam. Nisam jeo dve nedelje, ali postoje stvari koje ni ja ne mogu da podnesem. Zbogom! Tako, više nikada neću videti taj zli instrument. Prvo mi nestane harmonika, a sada Odija nema već satima. Pitam se gde je, šta radi? Ne, nemoguće je. To je samo loš san, ništa više. Pokušat ću da uhvatim još malo sna. Jeste! To je zvuk Johnove harmonike. Uvek bih je prepoznao. Dolazi po mene. Kaže, pokušao si da me se rešiš. Ne, tamo nema ničega. Samo umišljam. Sam ću da se uverim, a onda se vraćam na spavanje. Dolazi po mene. Ne, ne, zakopao sam te, znam da jesam. Šta to bi? Odi, ti si!
harmonika. I Garfield. Harmonika je kriva za ovo. Napala me. Hajde, Garfielde, bolje da te odvedemo do veterinara. Razvedri se. Veterinarka je rekla da će ti biti bolje za nekoliko nedelja. Nisam zbog toga u depresiji, već zato što John ponovo ima svoju harmoniku. Propao sam. Opusti se, Garf. John je rekao da je neispravna. A rekao je da je nešto puna prljavštine ili već čega. Stvarno? Juhu, to je najbolja vest koju sam čuo. Garfielde, moram da ti se izvinim. Hteo sam da te zabavim jednim solom na harmonici, ali izgleda da je ipak odradila svoje. Nadam se. Lepo sam je sahranio. A kada sam otišao u radnju po novu, shvatio sam da su preskupe. Pa, morat ću da živim bez nje. Ali imaš sreće. Naleteo sam na rasprodaju. Ne, oh, nemoguće. Nikako. Prestani, ne. Više bih volio da čujem harmoniku. Molim te, prestani. U pomoć!